oprema i naoružanje. Malo koli. Kao da je za povratak. Sad smo 5-6 pivi i sad kolega ušao još po desetak. Sve ćemo na tovar da imamo ratnu artiljeriju. Nabav silikona. Da ćemo je malo da je beremo. Aj bronzo. Uli vode. E, no šta? Šta šikija, rodjako, najnapaljenija pa, treba to, ovu, toliko ne. To za YouTube. Ljudi, tako smo ko pera majonez. Ajde, Matko, Brže, a sad ću usporen bogati. Makni je tam. To je prevelika gužba, nismo mogli ući, tako da smo ostali tamo do iza one cvojke. I gleda da, jako hladi. Nemoj odignut se, glupo je vidjeti. Glupo je vidjeti, nema veze, je bitno da smo mi ušli ovdje. Kao ćemo mi meštre napraviti auto da se vratimo nas? Ponavljam, pobjednici... Kao ćemo se mi vratiti nazad? ...u finale protiv pobjednika iz prijašnjeg kruga, a gubitnici ostaju na trećem mjestu. Rodija, kao kola se pije, o. Maćune, dobar trik. Jel se neugodno? Vagu ćao prikolcu za staračke dane, kao starin. A moglo mi njemu tropskim, no. Jadnik mora uzmat 6 stilgi zbog ovu. Znam se to ovo. Ja ne stelskim zbogu. Matko, koje su šanse da budu tvoji rokovi? Šta kaže rodjak na ove žene? Brate, ženo, ima više nego u striptease klubu. Da Bog da bilo sve na ovoj isti. Matko, jesi ti novi vlasnik svoj? Ako Bog da. Da će Bog, ima Boga. Maću ne priprijeva, jel? Isusa. Ovo je ona iz Zadra što je bio. Ovo neće biti ništa, sve će napraviti. Ovo je sve će napraviti, zanimljivo.
malo gete jače. Pita prijatelj šta je ovo dugme, crveno dugme, ako ko zna nek napriče. Gledajte ljude bube, no. Mat kao Felga, isto i kao i moj. Ovo je 16 kanc. A 16 je malo je spušta bila vrhunca. Niža guma je veća, a Felga je spušta. Pošel te brodja ovo, imaš šiberčinu, ali da je bar stakleni šiber bila bolje. Evo opet brat iz Zadra, ovo je sa neka fora, dolazi sa smlaćenim auto. In. Je, a tamo tvoj paše da ga prisloniš na drvo. Enako je već omotan, samo ga primotan. Ne može se popiti sigurno 15 pivi od pola litra, to ne može niko. Ako sad popiješ brže od njega, tebe ću ostaviti, a donešću dva nova para. I onda ću vidjeti ako neko bude ko ti, onda ćemo na kraju spojiti najbolje. Znači, to je treća piva za redom, to je litra i pol, pa da dođeš sebi, jer nemoguće je. Jesi spreman? Na moj znak, može? 3, 4, sad! Bravo, svaka čast! Znači, Karlo je prošao 3 runde. Karla ćemo malo sad pustiti, jedno 3-4 runde da dođe k sebi, bar 5. Instagram, Matko Barišić. Sljedeći su nam Ante Čujić Mirkić i Ante Protrka. Pusti, čekaj. 4, sad. Nemoj proljevat. Prvi. Je. Čujić ide, Čujić ostaje za stolom. Dignite čaše da je bliže. 3-4, sad. Još. Dobro je. Čujić je prošao drugi krug. Ja, ovo pomijenja, i sad Čujiću treba još. Na moj znak, dečki. 3, 4, sad. Bolja rođa, kašću, no. Rođak se boji kamere, ja navis. Dobro li, Marija? Možete li mi nešto reći o vašem autu? Malo ga spušti i bit će. Koji je motor, ajde, dajte na recite, isplati li se da za ovo 9000 eura? Koliko tražite za njega? Evo, bacite DI-a i sve će biti dobro. Pa ovo nije stvakol? A, moja procjena. Ono, naša tamo, snimi. Da, njihova, on se nadaju, ono gore pili, ako vidite, ona, brate, ne valja svitlu. Dalje, ono gore. Marko Lugović. Je nagrada, Marko Lugović. Sljedeći nam je Deni Livadić. Boga mi imao je. Ima je Boga. Nije izbog. Puš mi još je vruć. Stani. Neće Boga to vladu. E, grliš ti odmah. Je. On ima ono. To koji nek stoji. Ne, ovako jedna mala napomena. Matko, aj pali, ostav. U ime cijelog tima VV Imotski htio bih pozvat VV tim Ploče za uspomenu na Stipu Džereka. Znači neko iz VV tima Ploče. A Petar Stane ide kao uspomena na Stipu. Napravo. Nekoga. Dalaše. Moćao sam vratno doći. E, kao što ste vidjeli, stana nije zbila danas voda, sam morao kupiti vodu ovdje u boce da imamo ovo. A? Ovo ćemo ovdje. Pulit ćemo malo vode da imamo, vidjeli ste kao je danas izbila voda na autoput, tako da imamo da vratit se nas. Nemo je na glavu. Evo ovako, neće je ladno, uće duja u minus.
Čisto da se malo odmori organizacije i svi... Gledja se, Isusa, puno popu. Naravno, počet sam sve vasa i tombola humanitara karaktera, znači svi novci od tombola idu. Bolesne djeci, siromašne ljudove, svima koje su potrebno najviše pomoć. Ovaj, brate, ovog Audija, šta je bače? Koji su uopće gume? 23. 23. 285. 25, 23. Znam, ova guma boja dođe ko moja duja cigana. Iskri. Ne, ne, ti, brate, šta ja s njima vidio, šta ti nije jasno, šta se tu uče, on? Ali ova mi je duja, bravo, moj vrhunčka. Sakabe mu kad ne leje šiber. Jebote šiber. Temu. Da je bar stakleni, a ne, i šiber mi nije neka šema. Ima šibera zatvore, jebe. Da je GTI ili nešto... Jebem ga, ja. Da je GTI ili nešto, da mu sad 10.000 odmah, bogam. A viš, za ovu mi da, brata, ovu tricu i 200 eura za ovu. E da, ruku. Bolja je ova trica bila, ja hoću. Jel? Ovo je ovdje. Ma bez veze. Ima neki gled. Imamo neke fanove tu. Mogli bi nam ukrasti kola, o. GG. Pravo sam se umorio. Ima li misle za jednu pičku mrtvo? Nemo. Na ovaj ćem rodjak imaš. Sidi ti na mene ovako ovdje. Ovdje ti je meka. Sve kako pridno će kao oprana guzica, dobro je, nije toliko ni loše. Da. Samo ubojiš neke bolje kauce. Kao je oprana guzica, on je dobra nego kao onako crna. Ko je pra? Ja. Nije nego ja sam. Da si ti, brat. Ja sam pra. Je. Ovan je moj žunić. Jebote. Koji sve sjebe. Ali ovo je oni drugi, kao se zva. Je li ima drugi? Ali u stvari vi sve zna, to vi. Zato sam i poklonio majicu, jer je napravio našo kolo. A ovo je naš rodijak. Koji nam je ko vučna služba. Rodijak Tomos od šlepa. Je, mene dva puta. Tomos i Španerići. Evo nam oni treba tamo što smo sidile na kolima. Auu, pitali su za sliku. A šta... E, Branko, koliko si... Ovo je tvoje bivše ljubav, ja. Pa sad, razbija sam ga pa sad. Šta pa sad? Pa sad. Stani. Mi Branko u bivšu ljubav, V5. Rodjak vidi, evo. Gledaj Branko. E, Rodjak, ovaj dizelač, ovo nije. Kad si ga ti okomo tako stupa, na muću. E, sad je prošla godina dana i nešto od moje krizme. Godišnje. Ajde, kad smo svići da palila. Evo, naš je Rodjak dobar, pušte. Jebi ga, nema više figurine. Če prometna škola ovo sve gledat, evo. Kako očekujemo pregleda na ovom videu? Bar jedno 50.000. Razmišljam sada. Jel radi ova bačveta? Da naložimo malo sajkar. Jel bačva radi? Hvala Bogu da radi. Ajde, hvala muzika. Hvala kemale. Imamo ovdje vodurine, tako da ako slučajno izbiješ to. Ajmo jako, sada da mi čujemo. A ne. Malo. Malo guštavamo sada. Imamo sredstvo dobitnika, dvice, evo svih sredstva.
mogaš na pojit duplice za lope za pivo. Sam što rekao? Ej. Ma ovo je namšteno bogato. Ajde, evo sad ćao. Ovi, ovi je biti. A ljudi, gotovo, idemo. Ćao, bilo nam vrhunski. Izgubili smo svoju, ali nema vezi. Čekaj, auto, auto otključan, ali treba jedan put čisto. Radi kurčenja, stani. Pali Bogu te, evo, evo. Evo ga, gotovo je, vraćamo se za Selendru. Matko, koja su tvoje očekivanja bile? Ne, nikakva, moje očekivanja su bila nikakva. Eto, ide ovo, ćao, nećemo i grijat, njo nije do grijanja. Ćao.